Iako je uzgoj salate vrlo jednostavan, na konsultacijama konstatujem da većina baštovana ima problem upravo sa ovom kulturom. Ili loše odneguju sadnice ili ne mogu da dođu konačno do ploda. Zato sam odlučila da epizodu posvetimo upravo salati. Salate uzgajam u kontinuitetu tokom čitave sezone i u programu su stalno zastupljene. Zato bih voljela da rešimo i ovaj problem. 4 elementa na koje je potrebno obratiti pažnju kod uzgoja same salate. Dobrodošli u novu epizodu, ja sam Biljka, ovo su naši tragovi, komentarišite i delite nas jer na taj način pomažete platformu. Prvi element jeste loša presada. Za početak baštovani ne prate dovoljno signale. Signali na platformi daju se 10 dana unapred i ako se prate signali, onda baštovani imaju dovoljno sadnica tokom sezone. Generalno, mali procenat baštovana to prati. Na kraju imamo situaciju kada nemamo dobre i kvalitetne sadnice. Drugo, pregusta setva. Ako pregusto posejete sadnice, imaćete loše, nekvalitetne sadnice koje će zapravo mnogo kasnije dospeti i kada ih budete proređivali imat ćete problem jer ćete vrlo lako da ih povređujete. I još jedan element, posuda u kojoj se neguju sadnice nikada ne sme biti u hladu. Ona mora uvek biti izložena direktnom svetlu. Mnogo vas zbunjuju epizode na kanalu zato što tu imate različite sisteme setve i sadnje i meni je to potpuno jasno. Ali na platformi dajem tačne signale gde i kako postaviti žardinjere. Ako zimi sejete salatu, čim nikne izbacuje se napolje. Ako leti sejete salatu, sejete je vani na direktnom suncu, tu i treba da nikne. To je ključ uspeha u samom uzgoju sadnica. Drugi element je pravilan izbor sorti. U bašti na otvorenom polju možete uzgojiti sve sorte salata, ali postoje periodi kada je potrebno obratiti pažnju na sorte. U pitanju je zimska zona i letnja zona. Zimska zona je ekstremno važna kao izvor sveže hrane i zato je bitno ubaciti sorte koje dobro podnose ekstremno niske temperature. U pitanju su Nansen, Kristalka i Merlot. Kristalka i Merlot dobro podnose do -10, a Nansen do -15. Meni je Nansen uvek najbolji izbor. Kada je leto u pitanju, visoke temperature dobro podnose kraljica leta i atrakcija. Sve ostale sorte, na sve što je iznad 25, procvetaju. Prema tome, ukoliko na pravilan način izaberete sorte, uspeh uzgoja salata u bašti je garantovan. Violeta. Šta je bilo? Ovo je Nansen salata, direktna setva u jesenjem brzom uzgoju. Vidite da je pored spanać i mladi luk. Inače salata koja može da podnosi i -15, zato je i sejemo u zimskoj zoni. Kao što vidite, direktna setva koja se kasnije proređuje, jer brzi uzgoj jesenji služi kao rasadnik i kao hrana. Uzgoj salate može da ide u dva pravca. Probiranje listova salate još kada ona počne da formira prve listove ili glavičenje. Ukoliko probirate listove, salata raste visoko, dakle u generativnom pravcu i tada nećete dobiti glavicu. Ukoliko želite glavicu, dakle, nemojte da probirate listove. Suština je da te dve metode ne možete da kombinujete na jednom istom mestu. Ja uvek odvojim permamodel za probiranje listova i permamodele gde se radi glavičenje. Dakle, na taj način imamo u kontinuitetu puno mladih listova i na kraju dobijem glavicu. Ovo je upravo Merlot salata koju ste malo pre videli u modelu probiranja listova, a ovo je glavičenje Merlot salata. Ispred vas je iceberg salata koju vrlo jednostavno možete da uzgojite na otvorenom polju, dakle nije vam potreban plastenik, potrebno je samo 15 jula baciti sadnice. Onog dana kada sam postavila Rotkolen, odnosno jesenji brzi uzgoj,
Tog dana sam ubacila sadnice iceberg salate. Vidite, ona se već glaviči. Cilj je do ekstremno niskih temperatura dobiti glavice. To ću i postići. Dakle, nije vam potreban plastenik. Treći element je pogrešan uzgoj salate. Salata je ovisnik o vodi. Potrebno je obezbediti joj dovoljnu količinu vode. Dakle, 2 puta nedeljno obilno zalivanje. Zatim, ovisnik je o hranivima. Ona pripada drugoj kategoriji plodoreda, ali loše čitanje kategorija plodoreda nas dovodi do neuspeha. Ona neće potrošiti svu količinu hrane, ali joj treba itekako dobra količina hrane da bi uopšte mogla da poraste. Generalno, sve te kulture za brzi uzgoj za kratko vreme moraju od same sadnice do glavice da se razviju. Prema tome, jako je bitno obezbediti im dovoljno hrane. Ovisnik je o azotu, fosforu i kalijumu. Imate u čitaonici tabelu resursa. Tekuća biljna đubriva moraju biti spremna za salate ili dobro uslojeni permamodeli. U vašoj bašti se nalaze resursi. Resursi svih ovih elemenata koji su nam potrebni za uzgoj salate. Zato vam dajem savjet da što pre napravite dok je ovako toplo tekuća biljna đubriva i obezbedite dovoljno hraniva za vašu salatu. I ono što će vas iznenaditi je da zimske salate trebaju mnogo više kalijuma. Zato što kalijum diže otpornost salata na niske temperature i čini ih otpornijim na uticaj predatora. Kalijum se nalazi u vašoj bašti, tu se nalazi i azot i fosfor. U samoj čitaonici nalazi se tabela resursa, kao što sam rekla. Ja se nalazim u rotkvelendu. Nalazim se ovdje zato što je neophodno stalno šišati rotkve. List rotkve i rotkvice je izvor kalijuma. Takođe, uklanjam rotkvice iz samog rotkvelenda. One su završile svoju vegetaciju. Vidjet ćemo koliko ih je na kraju, već sam kiselila. Kada stavite list u bilo kakvo bure na ovom suncu, za 5 dana će doći do dovoljne fermentacije da možete da zalivate svoje salate. Naravno, poželjno je i da uslojavate vaše permamodele upravo listovima rotkvi i rotkvica, zato što, kao što sam rekla, većina naših zimskih biljaka zahteva upravo kalijum. Četvrti element su predatori. Najveći deo salata je izgubljen zbog najezdi puževa, ali kada su Španjolci u pitanju, moram da vas podsjetim da oni nisu deo predatorskog lanca i da je jako važno da se ovdje borite, dakle vi ste njima jedini predator. O puževima ne želim da govorim sada, oni zahtevaju kontinuiranu borbu. Ali ja govorim o jednom predatoru koji je zaista deo lanca, a koji je vama vrlo često nevidljiv. Vidimo ga mi koji smo u saksinskom uzgoju i vrlo često ga primetite tu negde u zemlji, ali nemate pojma o kome se radi. U pitanju su sovice pozemljuše. Sve vas molim da izguglate i da pronađete fotografiju kako zapravo izgleda ovaj predator, jer sam sigurna da ste ga svi sretali u svojoj bašti. Ja ih trenutno držim pod kontrolom i u toku dana se one ne mogu vidjeti, one uglavnom izlaze noću. Najvažnije od svega je da je sovica pozemljuša deo predatorskog lanca i da nama koji postavljamo zimske bašte itekako može da napravi problem. Onda dođete u svoju baštu i odjednom kažete osušila mi se salata, nestala je, ne vidim puževe, ne znam ko je pojeo moju salatu ili nekom je pregrizao odjednom sve sadnice, ne znam šta se desilo preko noći. Vrlo često su u pitanju ove gusenice, sovice pozemljuše. Pa hajde da vas naučim jednom malom triku kako ćete da rešite problem s njima, jer ja sam taj problem u bašti rešila. Na paprikama je najčešći problem žuta kukuruzna sovica. Sovice su problem zato što znaju često da pregrizu kompletnu presadu. Tako da kada se žalite da vam je nešto preglizalo presadu u bašti, onda znajte da su uvek sovice u pitanju. Vidite kako se ova fino hrani. Sovice žute kukuruzne uglavnom se mogu naći na paradajzu i paprikama sada, ali ono što nas zanima kod salate jeste pozemljuša. Problem u bašti kojim radi žuta kukuruzna sovica. Ovaj problem je moguće sprečiti, ali o tome ćemo u nekoj drugoj epizodi.
Najveći problem kod uzgoja presade ove sezone radile su poštovanjima žute kukuruzne sovice. One preko noći samo pregrizu svu presadu i onda imamo poštovane koji redovno ponavljaju setvu. Meni se to desilo sa kupusaricama i to sam prikazala u jednom kratkom videu. Naravno, one su se obnovile uz pomoć kurkume, ali ja ne volim da mi se greške ponavljaju. Zato sam osmislila kako da je odbijem. Prvo, mešovita setva sa različitim biljkama koje je odbijaju. Ovde je u pitanju korijander koji je posijan istog dana, odnosno istovremeno kada i iceberg salata, a ovdje sam uz nansen ubacila amarant. Mada mislim da je ključnu ulogu odradio celer koji se već nalazi u saksiji pre ovih kultura. Dakle, kombinacija začinskih biljaka i presade kupusarice i salate u ovom slučaju je presudna da bismo odbili žutu kukuruznu sovicu. Ali postoji još jedan način kako da sačuvate svoje sadnice. Ponovo povezujem kuhinju i baštu, kašika kakao u 400 ml vode dobro promešate. Kuhinja i bašta su neraskidivo vezane u mom životu. Kada zaštitimo svoju presadu od sovice, žute kukuruzne sovice, moramo dalje da je štitimo i od sovice pozemljuše. To je sada istina s kojom se suočavaju svi baštovani kada krenu sa vlastitim uzgojem. Jednostavno, stalno branimo svoje biljke od predatora, igramo žmurke s njima. Ali tek onda shvatate koliko se zapravo te kulture tretiraju onda kada ih kupujete. Salata je spremna za presadnju kada ima dobro razvijen koren. Zato nije dobro da radite gustu setvu jer ćete mnogo dugo čekati ovakav status salate, nekada ga nećete ni dočekati. Ovo je sadnica koja je spremna za presadnju. Sada ću vam pokazati kako ćete zaštititi od sovice pozemljuše. Da biste bilo koju sadnicu zaštitili od sovice pozemljuše, potrebno je da umotate njen koren. Njen koren se umota u bilo koji papir, najlakše vam je toaletni papir. Zato što će papir da odbije sovicu, a papir sam po sebi može da se ugradi u permamodel, zapravo on vam ne predstavlja nikakav problem u samoj bašti. Ovako ćete da umotate sam koren i onda ćete samo da umočite u kakao. Nakon toga idemo na sadnju. I sada ćemo to da zalijemo.